udarac veoma, veoma neoprezan bio je Dulin u kazdanom prostoru i imaće Rangers najbolju moguću priliku. U petom minutu dobija penal. Delovalo je kao da će se Servet bez većih problema odbraniti, ali kao da Dulin nije video ili je makar kasno video Cantwella koji se prikrao. I evo na koji način je vezista Serveta Screams Tavernije. Prošle sezone bio je fenomenalan. James Tavernije pogađa. Rangers vodi od šestog minuta. ...7-1 za tim Jurgena Kloppa. Svih šest poraza doživeo Rangers. Jeste bila teška grupa, ali svakako da su i navijači očekivali više. Samo dva gola je Rangers postigao prošle sezone. Evo sada dosta prostora za Sutara, ali i za Barišića. Barišić je podigao loptu, velika je šansa za Rangers koji vodi 2-0. Desers postiže prvi gol od kako je došao u ekipu Rangersa. Aha, potencijalno se gleda da li je 11 terac za futbalere Serveta. Ovo je bilo jako teško videti. Čak se niko od futbalera Serveta nije ni bunio, jer zapravo niko ovo nije ni... Može li Servet do jako bitnog gola? Chris Bedia protiv Jacka Butlanda. Bedia, pogađa Bedia. Evo Serveta u 44. minutu.